To, pa onda uđemo, ono, drži sastanak, a ovako isto, ovako, mala jedna prostorija, on gore u Pioniru, a gore 40, on upekla zvezda 4 stepeni, on mokar priča, lije, i sad ima klima gore, a on je video. I sluša, a Malina drži daljinski ruc i vrti ga, znaš. I sad, sluša, i jednom momentu ovako gleda, kaže, šta je to? Kaže, Malina, pa klima, da pustim koš, kaže, jebe tu. Pa pusti, kaže, izgore ovde, jeste normalno. Joj, to je šov bio, da. E, veš, pa pusti, malo, jesi normalno. To su scene bile. Veš, to su scene bile. Joj, majko, veš. Čeka, Malina, namazan i drži daljinski. A ne, pa ne, ne smo niko da mu kaže, kao on priča, razumije, ne smo niko mu kaže da nešto ima naš, da to može, nego naš, da jedan prekida. Ljudi, to su...